Za prvu konstitutivnu sednicu Skupštine grada Požarevca Mladen Ničić, predsednik Skupštine grada Požarevca iz prethodnog saziva, predložio je sledeći dnevni red: potvrđivanje mandata odbornika Skupštine grada Požarevca sa predlogom izveštaja o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine grada Požarevca održanim 2. juna 2024. godine, izbor predsednika i zamenika predsednika i postavljenje sekretara Skupštine grada Požarevca, i na dnevnom redu su predlozi rešenja o imenovanju Komisije za izbor i imenovanja Skupštine grada Požarevca i Komisije za mandatno-imunitetska pitanja Skupštine grada Požarevca. Gradska izborna komisija objavila je ranije izveštaj o izborima koji su sprovedeni 2. juna. Izveštaj sadrži rezultate izbora kao i sve aktivnosti koje su sprovedene pre, tokom i nakon održavanja izbora. Na sednici koja je održana 13. juna, komisija je donela rešenje o dodeli odborničkih mandata i izdala uverenje izabranim odbornicima. Skupština grada Požarevca ima 68 odborničkih mesta. U Skupštini grada Požarevca sledeće izborne liste: Aleksandar Vučić Požarevac Sutra 47 odbornika, Biram borbu Požarevac 8 odbornika, Grupa građana Iskorak dr. Zvonko Blagojević, dr. Milan Tadić 4 odbornika, Vlaška stranka Ljiljana Ugrinović 3 odbornika, Grupa građana Mi glas naroda Požarevac, Jedina nada za Požarevac, Pokret obnove Kraljevine Srbije i Moj grad, moje selo, moji ljudi po 2 odbornika.